Zoran Lazarević, Milica Nikolić, Milica Mršulj. Tri imena, jedna osoba, priča od koja je podilazi jeza, topi se srce i na kraju padne i suza radosnica. A sve je počelo zime 94. godine kada je jedna beba u februaru mesecu pronađena kraj kontejnera ispred muzičke škole u Gnjilanu. 5. februar 1994. godine u Gnjilansko porodilište stiže tek rođena beba, ostavljena u kartonskoj kutiji u ulici Cara Lazara. Kada je dovedena u porodilište, dobila je sve ono što je surovost života oduzela prilikom uzimanja prvog daha, ljubav, pažnju, posvećenost i nadimak Nera po grčkoj boginji hrabrosti. Taj nadimak ne čini od Milice pravu ratnicu, ženu i majku za primer, danas uspešnu spisateljicu, novinarku i talentovanu glumicu. Od Gnjilana 94. do Leskovca 2022. godine put je bio dug, trnovit i na samom početku težak. Naime, da je usvojena da je nije biološko dete porodice Nikolić, Svetlane i Ljubiše, saznala je na najsuroviji način od vršnjaka tokom bombardovanja Jugoslavije 99. godine. Imala sam 5 godina, 99. kada sam saznala da sam usvojena i to na ružan način, od dece na ulici. Oni su to čuli od roditelja pa su se malo igrali rata proti mene. Posle sam saznala da sam usvojena sa 3,5 meseca i da sam rođena na Kosovu. Svetlana i Ljubiša, bračni par iz Leskovca koji nije mogao da ima dece, bili su puni ljubavi od prvog trenutka kada su je uzeli u ruke. Kada mi je ispričala šta su joj drugari rekli, objasnili su joj da možda nisu njeni biološki roditelji, ali da je ona njihova ćerka. Sećam se, majka mi je tada to lepo objasnila i ja sam to, kako kažu, lepo prihvatila. Tad mi je mama objasnila da nije mogla da me rodi, ali da me je nosila u srcu, kao i da me je druga teta rodila. Ona nije mogla da me zadrži, a da su oni silno želeli bebu. Kako se ispostavilo, Svetlana je našla pravi način da u njoj umiri ono neumirivo i bolno što nastaje kada vas neko gađa u najslabiju tačku bića. Međutim, rane koje su se napravile ipak su ostavile ožiljke sa kojima je morala da nauči da živi. Mnogo mi je to pomoglo da prebolim zadirkivanje dece, mada i dan danas ostala mi u podsvesti da sam na taj način saznala. Možda bi bilo bolje da je to bilo drugačije, kasnije u starijem životnom dobu. To zadirkivanje se nastavilo i kroz osnovnu školu gde sam već bila veća i znala sam, ako me neko pita, znaš li da su tebe uzeli iz doma, kratko odgovarala znam. Na taj način oni su bili zaustavljeni, nisam im davala prostora da idu dalje. Sad kao odrasla osoba, majka i žena, shvatam da je to bila greška i krivica roditelja te dece koje su pričala to pred njima i dozvolili im da se tako ponašaju. Deca u tom trenutku za to nisu bila kriva. Ko su je pravi roditelji, odakle je, čija je, počela je da je kopka u pubertetu. Prvi pokušaj da sazna sve detalje nije urodio plodom, ali je slagalica polako počela da se sklapa. Nikad me nije zanimalo do 16. godine da saznam. Sve do 16. godine bila sam ubeđena da sam bila u domu za nezbrinutu decu u Beogradu. Kad sam ušla u pubertet, kad je krenulo prvo zaljubljivanje, druženje, razmišljala sam šta ako slučajno na taj način upoznam nekog kom je brat ili sestra, da mi je rod, da sretnim majku ili oca na ulici, a da ne znam ko su. Plašilo me sve. Tad se otvorila ta tema, pitala sam roditelje, rekla sam, volela bih da znam ko sam, šta sam, odakle sam. Tad su mi rekli da ni oni ne znaju sve, idem u centar za socijalni rad i pokušat ćemo da saznamo. Tamo sam saznala da sam sa Kosova. Klub koji je krenulo da se odmotava. Do informacija je bilo teško doći, a i kada bi došlo do novog saznanja, neki ožiljci su postali veći. Do tih papira sam mnogo teško došla, sva vrata su mi bila zatvorena. Sve je bilo nekako baš sumnjivo, kasnije sam saznala da mi je otac bio uticajni čovjek na Kosovu, kao i da je on sve to navodno zadoškivao. Pokojni tata mi je rekao da sam usvojena u Gnjilanu i da me je biološka majka napustila jer je to morala. Kad sam saznala gde, nije mi bilo svejedno. Oni su znali informaciju da sam pronađena pored neke škole, mislim da je bila muzičko u pitanju, kao i da se ulica zvala Cara Lazara. Zato što je bila ulica Cara Lazara, u bolnici su mi dali ime Zorana Lazarević, pošto sam pronađen u Zoru u toj ulici Cara Lazara. Sa tim činjenicama počela da se budi u njoj ide skoba. Kako je neko mogao da ostavi dete na ulici, kakva je to osoba? Do bioloških roditelja još uvijek nije uspela da dođe. Saznanje da sam ostavljena na ulici me je poprilično prodrmalo i poremetilo. Anksioznost, napad i panike, shvatila sam da stvarno nisam bila željna. Sa roditeljima sam to nekako prevazišla i ništa nisam našla u papirima. U papirima je pisalo NN lice 5. februar 1994. godina. Bilo mi je lakše, mislila sam ko zna gde su otišli sa Kosova. To me držalo par godina i onda sam ponovo počela da tražim. Jednog dana odlučila je da potragu raširi preko društvenih mreža. Na Facebook grupi posvećenoj Gnjilanu ostavila je status koji se raširio kao požar. Uskoro su počela da pristižu prava saznanja.
Imala sam 18 godina kada sam preko jedne Facebook grupe Gnjila negdje sam anonimno objavila svoju priču. Počeli su da se javljaju svi koji se sećaju tog događaja. Medijski sam tražila i ništa nisam našla. Samo mi je jedan stari novinar rekao da se seća informacije da su u večernju novosti objavile da je neka beba pronađena. Međutim, ja to nisam našla. Ponovo je počela da zove telefonom Centar za socijalni rad. U jednom takvom razgovoru sasvim slučajno je otkrila kako je i gdje je zaista pronađena. To saznanje promijenilo je tlo pod nogama. Kad sam komunicirala sa radnicima iz centra u Gnjilanu, ništa nisu htjeli da mi kažu. Na kraju mi se javila krajnje neljubazna radnica centra koja mi je drsko rekla: "Ma zašto ti tražiš to đubre koje te je ostavilo pored kontejnera?" Tada sam prvi put čula za tu informaciju. Kad sam se sabrala, pitala sam je da li je to istina. Rekla mi je: "Da, da, mi to znamo, bila si u kutiji ostavljena, nepokrivena, da umreš i ti tražiš tu osobu. Ne mogu da tvrdim da je to bilo tako jer mi je to rečeno preko telefona, ali da ja sam bila kod škole i na ulici, jeste istina." Uskoro je došla prvo do rođaka biološke majke pa i samog razgovora sa njom. A da bi došlo do toga koja je majka, morala je da razgovara sa čak 7 žena koje su napustile svoje decu te godine na Kosovu. U prvi mah žena za koju je saznala da je njena majka odbijala je da to prizna, a onda htjela sam da je pitam zašto, to sam i u knjizi zapisala, i tikva ima korene. Prvo, ja sam tad bila devojka, znala sam da će jednog dana biti majka i neće žena. Zanimalo me da znam da ne daj Bože naletim na nekog ko mi je rođak. Do susreta je došlo preko ljudi, na kraju mi se javio njen brat od strica koji mi je rekao ko je ona. Zanimljivo je da sam morala da pričam sa 7 žena jer je 93. na 94. čak njih 7 napustilo svoju decu. U razgovoru sa svakom od njih pričala sam o tome kada je koja napustila svoje dete, zašto. Onda sam došla do nje, pozvala je. Znala sam da ima porodicu sve i nisam željela da je kvarim tu idilu. Prvo nije htjela da prizna pa je onda rekla da je to neka njena rođaka i na kraju je ipak priznala sve. Došli u Leskovac. Zagrlila me je, počela da plače. Ne mogu da kažem da sam bila ravnodušna u tom trenutku. Na pitanje zašto, dobila je odgovor da je morala to da učini jer nije imala podršku partnera koji je bio oženjen, ali ni svojih najbližih. Nije bila maloletna, ali mi je rekla da je to morala da uradi zbog biološkog oca.